To je razgovor, reci mi koliko ti dugo trenira džuđicu? Pa, prošle godine mi je bilo u avgustu tačno 10 godina. 3. avgusta 2013. sam počeo trenirom. Ti baš pamtiš za to? Da, no to mi je ono, drugo rođenje. Ozno. Da. Znaš ko to pa Pešut isto pamtiš? Da, Pešut zna ono, da, u salu kad je kročio do plavog pojasa, do ljubičasto. Da, baš pamti. Ali viš, ja ne mogu da setim kad sam ja počeo to. Ali prvo susretanje neko sa sportom sam imao u srednjoj školi. Ovaj, kad mi je dono kum moj sadašnji, dono je CD UFC Volume 1. Aha, oni stari bootlegovi, brate, što nema ni slika na CD, ono samo CD i markerom napisam. I tu sam video džiu-džitsu prvi put, ali da ne pričam o tome, nije bito, to nije tema sad, tako sam 2005. godine to bio. 2005. brate. Da, tad sam upoznat, prvi bio sa sportom, ja sam krenuo da istražujem i onda sam počeo sa japanskom džiu-džicom, uporedo sa brazilskom. Nije bitno, ajde da nije to tema. Nisam znao da si ti trenirao japansko isto. Da. Ja sam 2005. upisao 5. razred. Da, 2005. Počeo sam, mislim, tad sa japanskom. I onda sam, istraživajući japansku, došao sam do brazilske i tako je sve počeo. Nego, to sam krenuo da... Pitao sam te zašto opet, eto sad koliko si rekao, 10 godina? 10 godina, da. Reci mi, kad si ti shvatio da džiu-džica za MMA nije isto što i džiu-džica, sportska džiu-džica? Taj deo me zanima. Pa, zapravo, dok sam još bio u Familiju, kad sam video koliko ljudi koji su, na primer, jako dobri u parteru u sali, u smislu niko im ne ustaje nikad završa ljudi ode po 10 puta, odu da rade prvi, drugi MMA meč i sad, naravno, tu je i komponenta tenzije, konfornije si ti na sparinzima u svojoj sali nego što si prvi put na MMA meču, to je apsolutno. Ali vidiš, ljudi koji su užasni u parteru, im ustanu. Ja sam bio u fazonu, čekaj, mora da postoji razlog zašto se ovo dešava. A nisam mogu sam sebi odgovoriti na pitanje, kao, ja znam da ovaj lik dođe u salu da bi ga ovaj tapko 10 puta, što mu ustao 10 puta sad, kako? I onda sam počeo da razmišljam zato što ne rade istu stvar kao što mi radimo u sali. I onda počnem da razmišljam, to je onda možda neki poseban skill set koji mi u sali ne radimo. A znaš zašto ja isto mislim? Zato što i ljudi u sali ne ustaju. Da. Razumeš, jer da. Ovaj s kojim trenira... Dajemo drugu reakciju. Tako, nema naviku da to radi. I sad ti si eventualno iskusan lupam, imaš 10 godina, da uzemo 10 godina kao neki reper da budeš solidan stvarno u parteru. Dobro. Ali ti zapravo u tome što ti on radi imaš 0 godina iskustva. Da. I vratimo se na to da ste vi samo dva bela pojasa onda koja ti u beli pojas u sprečavanju, da ustaješ on beli pojas u ustajanju i onda ste tu negde, razumeš. I onda sam spontao, ima taj kao neki prečutni dogovor u džiu-džici. Da, aj pusti ga kao, daš kao. Da, mi smo se rukovali, jedan će da igra guard, jedan će da igra passing i to je taj igra koju mi igramo, znači 90% sparinga ili u našem slučaju 100% sparinga, neko prolazi, neko brani gard. I u kratkim intervalima neko je pinovan, neko je u završnicama, ali uglavnom se radi o gardu i o prolazku garda. A u MMA nema nikakvog razloga da bude u gardu ako ne želi, on ne mora. Neće ga sudija kazniti, kaznit će tebe ako si u gardu, a ne diže se. I onda ti skontaš to nešto skroz drugo. Što tamo se menja paradigma. Tad sam prvi put video da nešto u MMA je drugačije. Znači, to ustajanje, to što on možda samo neće da ti uđe u gard. I za razliku od grapplinga, gde mu sudija kaže uđi u gard ili penal za neaktivnost, on tebi kaže ustani. I sad ti si u problemu, sad opet ste gore, nisi u parteru više, to je kroz nešto drugo. A onda naravno kad sam došao ovde u CDS i radio s Babićem, prvi put sa udarcima sam shvatio da je, brate, druga priča. Jeste, skroz je drugačije. Ovo malo pre si promenuo, znači mi delimo veštine unutar veština. Da. I veština unutar veština i onda je to... To je problem i taj deo ljudi uopšte onako, ne da ga ne rade, nego opet kažem, ja samo vraćam se na naviku. Ja sam imao problem sa tim ranije. Znaš, kad sam i ja sam isto imao tranziciju, ja sam prvih par mečeva što sam odradio MMA-u, aj sad tako gledano, mislim, opet nije to neko merilo, ali bio sam beli pojas, razumeš? I opet imao sam, dosta dobro sam radio s leđa, recimo, pročitao sam knjige Mastering the Twister, Mastering the Rubber, znaš kad je izašlo to? 2009. Da, ja sam obe knjige čim su izašle pročitao, Rokvić mi je dao, na primer, obe knjige sam pročitao, pročitao sam dosta knjige, znači, jako sam se ložio na taj rad s leđa i to vamo tamo. Rubber guard, da ga imobiližeš, da. Da, imao sam, da, hvatao sam nogu, razumeš, mid hook i ostale gluposti, razumeš, išlo mi je dobro. I onda sad... Dobro, da, i ti si fleksibilan. Ti si mogao da igraš rubber guard. Pogotovo, brate, kad si bio mlađi. Da, bio sam manji, kila sam imao i drugačija mi je fizionomija tela bila u globalu, ali
voleo sam da radim s leđa. I onda prvi put kad je počeo neko, onda sam počeo da radim sa ljudima, dobro dobio sam klinac koji su dosta čvršći od mene i tako nisam mogao da ih završim, nisam mogao da nametnem nešto zato što su ovaj čvršći, razumeš? Da. I onda ako čoveče, ovaj, on tako dođe, provedemo u gardu, celu rundu, on se stisne, ja ne mogu ništa da uradim, ne mogu ja da ustanem, da. Ne mogu da ga okrenem, on balaš. I ja kao, dobro, i kaže, kamen, ja je sledeća runda, skinite rukavice, idemo džiu-džica, ja ga završim 10 puta. Da, i ti, eto, ali to je taj moment, kao, čekaj, šta je sad, nešto je drugačije očigledno, da, šta? Da. A to je razmak vremenski od 10 minuta, 5 minuta ovo, osobom. Da, 5 minuta smo radili ovo, 5 minuta smo radili ovo, i znaš, i opet, i to kad sam bio klinac, isto sam shvatio, jednom sam bio u Kanadi, jednom prilikom i neki MMA borac se spremao za meč. On je bio brown pojas iz džiu-džice i ja sam tad bio plavi. I kaže meni, ajde odradimo ovaj sparing jedan. Ja kažem, ajde. Mi smo počeli roll, sparing koji je trajao blizu 40 minuta. Ovaj, šta, bez pauze? Bez pauze. Nogi je bio, zato je bilo zadano, 40 minuta je bio. Ovaj, i sećam se, prvi minut i 40 isti. On pokušava da mi brani, to jest on pokušava da mi prođe gard, ja branim. Da. Ja ležim dole, otvoreni gard, ne mogu da ustanem, on mi ne da da ustanem, ja hoću da svipujem, da ga vučem, nek gard, ništa. 0-0, 40 minuta. Da. Kaže on meni, služo, ja bih ga stariji, brown pojas, taj gde za mene brown pojas bio pojam. Kaže, ajde ovaj buci kimono. Ja obučem kimono, on udavi 5 puta za 5 minuta me udavi. Da, to mogu da pojam. I sve to davljenja sa neki cross collar choke i... Da. Znaš što je meni to bio šok kad sam prvi put obukao kimono, kad sam Miloš je, znači ja sam počeo trenam kod Ivana, Miloš je vrlo brzo došao tamo u Pezos 2013. A Miloš je prvi put počeo da drži kimono treninge, baš kao 2018. Uh-huh. Ja sam tad već bio brown pojas. Dobro. Ja luta livre. Dobro. Ja prvi put kad sam obukao kimono, bio sam izgubio, da. Znam da je drugačije, znam da svi pričaju da je drugačije, ali jako mi je bilo teško da se naviknem na činjenicu da može da te toliko vuče na sebe. Dobar. Znači, u nogiju može da te gura, ali ima jako limitiran način da te vuče, imaš underhookove, overhookove, na koje si navikao. Da. Ali ovde on doslovno može da te uhvati za rever i da te uvuče u svoj gard. Da. I onda tu u kimonu gubiš opciju, na primer, koja postoji u MMA i u nogiju, da neko samo ode iz tvog garda. Ti si krenuo, brate. Da. Ja sam da zakačem i ti možeš da forsiraš donju poziciju na način na koji ne možeš ni u nogiju ni u MMA. Da. M nema udaraca, M se zakačeš za njega. On ne može samo da ti izađe iz garda. Da. I onda, apsolutno mi je jasno zašto se totalno promenilo kad si obukao kimono, pogotovo što ga ti nisi radio. Da. Ti kimono si nešto jako malo radio. Pa, radio sam ga do ljubičastog pojasa, ali meni... Pa dobro, da, onda nije malo. Da, ali mi je, trenirao sam ga podjednako koliko i bez kimona, ali mi je igra bila ista. I nisam imao problema, mislim... Vremenom, da se svičuješ, da. Da, nisam imao problema, stvarno nisam imao. To je Marcelova fora, jedno ti identično... Više obraćaš pažnju samo na cover choke-ove u kimonu, ali više oko njemu to je ekonomično bilo, bio je jako dobar u jednom i u drugom. Jer nije morao da, što ti kažeš, da se svičuje, kao sad treniram samo ovo, jer izlazim na takmičenje, nego radim ovo. Ali koliko je on imao problema na MMA meču? Meni je to bio šok. Da dođe čovjek koji ima najveći procenat, koji ima najveći procenat završnica sa leđa uspešnosti, i uzme back mount u MMA meču i ne može da udavi lika koji je tad jedan skor. Pa neki bre, kanta mogu. Da, oni su njega doveli da ga Marcelo pobedi. Da, još rukavice nije navikao da ne može da upucava ispod grade. On nije mogu da ga udavi. Da, i na kraju je izgubio. Izgubio te već posle patina, da. Doktor Stopić nije mogao da... Da, to mi je baš bilo... Onako... Kao, jel moguće to, bro? Da je tolika razlika između... Da, baš. A pazi, taj čovjek se kroz ADCC šetao. Da, i to su ljudima koji su u tome... Završi četiri osobe i ode kući. Da. To je fascinantno, ali vidiš, jako mi je teško da zamislim tebe kao rubber guard igrača. To mi je sad nemoguće da zamislim ovdje. Jesam. Ima smisla da imaš rubber guard. Ja obe knjige, u staroj sali stoje tamo u radničkoj. Da. Ali knjiga bi bila tega mi. Da. Ovaj, s tim što, mislim, to ono objašnjamo i ti imaš rubber guard, samo što ga igraš drugačije sad. Ali ti to rvanje što namještaš iz butterflya, znam da ne bi mogao da radiš to da nisi jedno vreme igrao butterfly kao dedicated poziciju, a možda ti onda zbog toga je rvanje kasnije išlo, zašto nekako samo ustaneš da. I to ti je butterfly. Ali gledaj sad ovako, ja sam jedno vreme, kad sam počeo da treniram, svi klubovi su tako, posebice family, ono kao tri treninga nedeljno, to je to. Pa je bio, ne znam, family, Liman, Petro, radi, tako pa si išao kod ovog, išao kod ovog, išao... Ti je bilo baš to što si rekao, ponedeljak, sreda, petak su bili grappling trenzi, utorak i četvrtak su bili kružni treninzi s tegovima,
I subota, ali se nije radila veština svaki dan. Jiu-jitsu, tako je, i subota je bila sparing i krljanje, ono, dođeš i krljaš se 5 sati i ideš kući. A pa ima i to svoje benefite. Kako ne, ma. Da. Pa, ja uvek kažem... Što bi rekao Mladen, just spar, bro. Da. Ta sala gore u Pezosu. Ne, ono je kulta sala, da, pričalo se o toj sali. Stara ekipa, ne znam, ono, Miloš Ivan svakako bio i Mijalčić, da, gore. Obelik si tad trenirao stalno. Tip, ajde, stariji od mene svi. Da. Ja sam tad imao 19-20 godina, oni su meni svi bili ono, mnogo stariji. Brate, ti si tu mogao da odradiš ono 10-12 sparinga sa stvarno jezivim ljudima. I mislim da se tu dosta čeličilo, u smislu, posle ti takmičenja lakše padala možda nego nekom drugom ko trenira u malo onako zaštićenijim okruženjima. Liberalnim. Jer daš ono, Blejti, ne znam ono, Miloš i Obelix ti bleka onom na glavi svake subote, ništa na takmičenju sad nije toliko strašno. Da. Znači, imalo je to svojih prednosti. Ja uvek kažem ono da... Jeste. Da, stvarno... Zajebam se, ali jeste. I dobro bilo za kreativu, znaš, pošto... Znaš da si ti pripričao kao, kad imaš previše termina, ume ljudi da previše biraju, znaš, kao... To ti ja smo pričali zašto se ljudi ne koncentrušu jedan termin. Da. A to su ono prednosti i mane, sad opet ljudi ne znaju, ali opet kod nas mislim da ima tipa 17 termina nedeljno za treniranje u CDS-u. Sad mislim da je oficijalno 17, da. Mislim da imamo. A ovaj, plus ljudi dolaze mimo tih termina da treniraju. I sad je bi ga opet raspolaganje, to što smo pričali malo pre. Znaš ono, ti ne možeš radiš, dođeš, šest, imate grupe posebno, podgrupe, mi se čujemo, dođemo, razumeš? I ovaj, i grupe su raštrkane, da. I onda, znaš, manji broj kvalitetnih ljudi u jednom terminu. Malo na sve strane, da. E sad, ono je dobro bilo zato što imaš tu subotu gde dođu svi. Da. Tu se svi pokrljaju i odeš kući. Ali ovde je razumljivo zašto ne dolazi subotom. Recimo, Joksa ima do subote 10 treninga, volumen, razumeš? Sad je drugačije se radi, Joksa sad stvarno trenira kao profesionala, znaš. Ima dedicated ljude koji mu se bave tegovima. Da. Imaš, pa ja znam da vi samo svako jutro, ja samo pitam Nemanju šta radi, e ideš Joksom da se krljamo 10 puta 10, jako dobro. Ali, to se dešava i sa instrukcionalima sada. Previše je dostupno. Da, previše je dostupno. I svi gledaju sve. Da, ne. I fokus se razvodni. Ja se sećam, Drča i ja, iznajmili smo garažu, bili u parijskim komunama. Da, znam. Od 10 kvadrata i napravili smo strunjače od stiropora i stare kamionske cirade. Dobro. Mekane strunjače je bila, mogu si fino da. S vremenom vreme zameniš stiropor kad se okruni, ali van toga moglo se baš jako trenirati na njima. I sećam se, to je bila 2013. Ryan Hall još nije izbacio poslednje one DVD-e u kimonu. Dobar. A u Nogi-u je imao samo dva DVD-e izbačeno. Triangle i 50-50. Mi beli pojasevi. Triangle još ja i kao ima smisla. Mi smo ti ku beli pojasevi drilovali unutrašnji heel hook iz 50-50. Sva drugo. Da. A pazi, on je na tom DVD-u pokazivao neke invertovanje, neka ludila. Ja gledam, ne razumem šta gledam. Da. Ali, cirada, stiropor, moj laptop stari se otvori, pusti se Ryan Hall i mi smo trenirali tako što, a pazi, zamisli koliko je nekako ta dobra rješenja se nameću samo kad imaš vremena. Da. Mi smo, pustimo moj laptop i kao drillujemo što on pokazuje. I sad to je bilo imbecilno, znaš ono, on pokaže 20 tehnika, da imam DVD-u, mi idemo jedna po jedna. Da. Ali, palo me i na pamet posle dve nedelje kao, ajde da počnemo sparing u 50-50-u. To je bio prvi situacioni koji su mi radili, kao... Jesi imao sad kad to kažeš, jesi imao nekad moment onako da nešto uradiš i ovaj, sam na primjer to sad što si setio toga i vi to kao radite i onda posle vidiš negde da neki atleta na visokom nivou radi to isto, ali ti nisi video od njega, nego ti kao jebote, od ovoga sam došao sam, znači da sam na dobrom putu. Da, jeste. Pogotovo ako primetiš nešto što bi moglo da bude meta, kao juš to ljudi ovo ne rade, ovo je baš dobro, da. A ne možda tu ništa ne rađeš. A ima rizik. A ima rizik neki, da. Znaš, da li si u pravu ili nisi. Tako je, i na primjer, odeš na net, još ne samo što nema o tome, nego obično kad se to pomene, kao to je loše. I ja vidiš za 3 godine, kao na DCC-u neki lik se pojavio i počistio sve s tim i kao, eto jebote, bio sam u pravu za to. Tu je, na primjer, u Family-u ti u to vreme jako puno ljudi igralo polu butterfly. Da. Miloš Ivan, zvanično, koliko ja znam i dan danas, polu butterfly mi je omiljeni gard. Još onda, znači... Da, to je legit gard, to je baš. Da, ali tad, znači, ja sam googlao, sećam se ono, Sherdog stari forum, što je bio kao, polu butterfly, nogi, tebi su crni pojasevi odgovarali kao, brate... Da, sranje, ovo, ono, da, što ne igraš samo običan butterfly, ovo možda ti lako neko backstepuje, loše, možda da te folding passuje, kao...
ja razmišljam kako loše, a ja brate uđem i onaj Miloš u taj gard i pakuju mi heel hook, ni da, da, imaš problema. Ja, u fazonu sam, nemoguće je da je ovo loše. Ja ne, kao, lako backstepuješ. Ja pa probao sam i nije lako. Yes, ali oni, znaš, vidiš na netu, baš se pljuo taj gard jaja. Da, da, jer jedno, agresivno pljuvanje. 2015-16. Gary Tonon i ovaj Gordon Ryan samo polu butterfly igraju. Ti si u fazonu, pa jebote, sve vreme je to bilo tu. Da. Samo što su tad, oni nisu kontali. Da, šta je to? I, na primjer, taj polu butterfly pamtim kao, to mi je bilo, na primjer, otkrovljenje, što mi moramo uvijek da slušamo njih. Znači, možemo i mi nešto da provalimo sami, i ako tebi to ide i veruješ u to. I neko ti kaže na DVD-u to je loše, ja ću da procenim da je loše. Moram ja da slušam. Ja radim. Da, evo, pogledaj koliko si ti, evo, hoću baš da ispričaš to ti. Ti si sam provalio wrestlapovanje. Da, ja sam hoću da se nadovežem baš na to wrestlapovanje. Meni to nikad niko nije pokazao. A stvarno nije. Te pitam. Ja sam kao klinac, ono, znam na pamet svaki meč od Marcela Garcije. I ovaj, ja ne znam, nikad nisam obraćao pažnju na taj segment borbe. I ovaj, meni to nikad niko nije pokazao. Ali niko dođe, ej, uradi ovo. Meni to bilo onako nešto kao, a ne znam, normalno, znaš, ono kao, to je nešto što, i onda oni su napravili poseban game od toga. Tu su noge, uhvatit ću ih. Da, znaš, ono, oni su napravili poseban game od toga, a ja sam to radio 15 godina. Meni je to nekako došlo onako, ne prirodno, nego ne znam kako da... A voliš da rveš, voliš da igraš butterfly i skonto si kako da povežeš ta dva, to je nekako naj... Da, ali, znaš, nisam imao instrukciju od toga da mi je neko ukazao, nego... I ja samo i Marko stvari imamo najviše problema kad prolazimo, zbog toga što imamo da razmišljamo o tome da ćeš ti da ustaneš da raveš od dole, a već si nisko, sad ti mene kada leguješ od dole, tako ja sam ali dole sigurno. Ali šta ljudi rade, ljudi isto greše, tako sa mnom sad na primer, oni boje se da ih ne uhvatim za nogu, razumeš, zato nisu ispravljeni. I onda kad krenu da spuštaju bazu, ja glavu, da ja ustanem gore. Da, i onda, ti ih snapuješ. Da, odavno. I onda, znaš, uvek je dilema plus, znaš da ja radim sumi gejši, shoulder crunch i sve te stvari. Ja ti kažem, ti da dodaš noge. Da. Ja ne znam šta... To mi je dosta ljudi mi to rekao. A baš osjeti, ja pričam si opstavno pre neki dan, kaže, rekao mi je Dušan, baš kad smo bili u sauni, i da ja, tu mi je baš rupa velika, razumeš, ofanzivno... Definitivno si okej, meni je lako da ti se podučiš u noge, da. Ali ofanzivno mi je baš velika rupa i to je jedan oblast koji bi ja baš voleo da naučim i znam da bi mi se parter popravio. Pa za 800%, samo da naučim, da. Ja imam veliko nerazumevanje u toj oblasti i ono, ja znam samo, imam ljude koji su pored mene dobri tu, ali znaš da sam da ne stignem, da, razumim. A ne, jako puno vremena, poglupam sad, ja bih volao jako dobro da naučim da rvem, ali držim i sam trening i hoću da popravim neke svoje stvari. Hoćeš da shvatiš, da razumeš neke stvari bolje možda koje sad razumeš, nego sad da kreneš stvari koje lično tebi trebi. Srećom pa ćemo ovo trenirati do 100. godine, da će se naći neke vremena, ali... Pričao sam baš i u Juđe, kad sam držao na početnike, bukvalno sam njima ispričao onu priču za tebe, mene, udarac i double leg. Da, a brate, to je ono meni, ja sam vidio kod tebe sviči. Ovo, da. Ispričaj šta se desilo. Da, priča, ukratko, držao sam juče trening MMA početnicima i sad kad pravim te situacijone sparinge, odnosno igrice, da drže side, ulaze u mount i donji da beži odatle, uvek im dam, ko ima rukavice, stavi rukavice i može da baca lagano udarce, da bi... osetili da jel, nije džudžica, nego je MMA, ko nema rukavice sme da udara otvorenom šakom lagano. No. I situacija je, ljudi se ili boje, znaš što se dude. Da, mislim, to ti je drugar, došli si s njim da treniraš, često dolaze u parovima neko... Koliko me boli kuje. Vidao sam koliko, ali... probudio sam nešto dobro. Jeste, da. I onda vidiš, znaš, obično uplate paket dva drugara zajedno i sad, znaš, ono glupo mu je, ja sam ga stavio gore i sad onda ćuška svog drugara. I učer sam im rekao, ali morate da biste se navikli i vi gornji, da tako možete da održavate poziciju, ili da možete čak u udarcima da izgubite poziciju ako ih bacate u pogrešno vreme, ali bitno za donjeg da shvati da to nije džiu-džica. Ja radim gomilu stvari u džiu-džici koja bi me stavila u jako lošu situaciju u MMA i to mora da se promeni. I tu igricu sam dizajnirao na konto sparinga koji sam imao sa Nemanjom u staroj sali u Radničkoj još, gde on imao rukavice sparingove sa Joksom i sa Babićem, ja mislim MMA, i ušao da radi sa mnom i dalje imao rukavice. I ja sam nešto taj dan posebno lenjo radio, povukao sam na polu gard i pokušao da ga navučem na noge i njemu je palo na pamet samo dok se kobeljo s mojim polu butterflyem pogleda ovako. I nešto glava mi je bila dostupna. I samo me Kevin pisnuo ovako od gore i meni je bljesnulo.
I on je natekao još jednu, ja ni pet ni šest, Arm Dragon, Double Leg, i to je i dan danas prvi i posljednji put da sam ja Nemanju srušio na Double Leg, da nije bio neki sweep iniciran iz... iz Garda. A ti to nikad ne bi uradio dvije tako je. I onda smo imali, mislim, on je naravno umro od smeka. Da, ja sam se smeo onako... Više ako može, više ako... Jer razgovor koji je bio pre tog sparinga je bio kad je meni Nemanja rekao kao što ne ustaješ više da wrestle upuješ sa mnom, vidio sam s drugima da nekad hoćeš da uđeš u Double Leg iz polu Butterfly. Ja kao ne mogu tebe da srušim i što bi se cimo i izgasirao, olakše mi je da te navlačim u polu guard da radim polu Butterfly i da ti hvatam noge i to. I onda shvatio sam da ne samo da može, nego mora, kad ti neko da motivaciju da šutuješ Double Leg, jer ja tu... MMA je jako dobar po meni i za jiu-jitsu običnu, jer te uči da ne razmišljaš previše, samo radiš. Znači, imaš problem ispred sebe, moraš odmah da ga rešiš, jer ti stavlja... Terate. Kao u igricama, kad igrate igrice, svi znamo da je ono... Kad igramo neku igricu, pa ti stave timer, pokrene tenzija ono. Da, ono moram brzo. To sam pročitao u knjizi, nije bito koji, pročitao sam o tome i onda sam... Govorili su, nije to motivacija, nego kako se promeni način vežbanja. Mm-hmm. I sad... Klađenje, ono, basket, igramo basket, da. I odmah čim ajmo 1, 2, 3, 4, odmah meni, sve se menja, imaš da. Ljudi koji igraju bolje pod pritiskom, lošije pod pritiskom, je. Sve se menja. Da, znači, ja očigledno ravim bolje pod pritiskom, da. Ali da, i onda vidiš kad početnici počnu da bacaju udarce, shvate koliko imaju stvari o kojima moraju dodatno da razmišljaju, tipa skontali su sami od sebe, nisam ja morao da im kažem, da. Samo sam im posle postavio pitanje. Ako i sajda nategnem udarac, on mi pobegne, jer nemam kontakt sa njegovim boljim delom tela. Iz mounta kad nategnem udarac, to je top, jer on podigne ruke, ja onda dođem ispod i već onda kroz tu jednu igru sami skontaju, aha, i sajda bitnija kontrola, iz mounta mogu da udaram. Ali to ne možeš da shvatiš dok ne počneš sam da bataš udarce. Jer gledaj sad ovo, ja kako sam opet imao tranziciju tu, ja sam počeo MMA, došao sam iz jiu-jitsu, počeo sam MMA i onda sam počeo da treniram, jiu-jitsu sam zapostavio, nisam zapostavio, radio sam je kroz MMA trening, ali sam bi upravo da išao na rvanje i na MMA. I onda sam odlučio... U železničar. U železničar, da. I onda sam uporedo, kako sam radio MMA i rvanje, odlučio sam da izađem na jiu-jitsu takmičanje. Mm-hmm. Jer sam ih pokidao. Ne znam, ono, prošetao sam se kroz kategoriju, bilo, tada znaš da ono nije bilo po pojasevima, nego nas milion. Divlji zapad. Gde mi se stil skroz pomenio, počeo sam da rvam, gornja pozicija, kontrola, ono, zabavljaju se me da smaram, tako radio sam opet kao i sad prolaske karta od 2-3-4-0 i ono, pobedio sam ono, čak sam i osvojio ABC šampionat Hrvatski. Ozbiljno, a ti da, što sam... Tako da, razumeš, poboljšala mi se jiu-jitsu na konto ovih treninga, ali sam imao pre toga dosta dobru bazu, razumeš? I onda dobio sam benefite iz MMA, jednostavljanja koje mogu da koristim u jiu-jitsu, kažem ti, kontrola mi je bolja. Balans mi je bolji, opet zbog tog udaranja naučio sam da suzim prostor kako treba. Laksovi da budu uvek blizu tela. Da, najbitnije što sam naučio agresivnije da radim. Znači da. Toga sam, nisam postao lenj, postao sam agresivan, jer bi ga ovdje ako udarim, otvorim prostor, ja onda iskoristim da ja okrenem čovjeka i stalno sam bio pod nekim pritiskom. Da. I onda kad radiš konstantno pod pritiskom, kad pritiska počeš nema, meni ostane to i samo ga... Da, a počeš da radiš bolje pod pritiskom. Da, ja na primjer... Jako puno stvari koje ja tebi napadnem ne uspeju samo zato što ti jako odgovorno, defanzivno postupiš na vreme. Da, zato što ja znam kad radim s tobom i onda ti kad kreneš K-guard radiš, kad kreneš da mi se ubacuješ, da mi se invertuješ po donju nogu, ja samo disciplinovan guranjem nazad da se nisko glavom, ali ja znam da ti to stvara problem. Da, jer nekako ta odgovornost da kreneš da problem rešavaš što pre se mnogo lakše razvije u MMA nego u... Jer meni lično, ja sam čuo jedno davno od bokserskog trenera, i držim se toga. Govorio o nekom starom bokseru, ovamo tamo koji jako kasno počeo trenira boks, ali bio šampion stare Jugoslavije i kaže, znaš zašto on uspeo da bude u poznim godinama dobar? Kaže, zato što je osnova imao jako dobre. Karno je bio dobar, bio disciplinski, nije imao one faze da spušta ruke. Da. Kaže, samo je osnove imao dobre. I meni je prevencija, odnosno osnove su mi dobre. I onda, znaš, laktovi su mi stalno usko, nemam prica, glavom u sredini, glavom kontrolišem telo, razumeš? Znači nisam imao problema nikakvih s osnovom, meni su osnove dobro. Pošto mu stil nije zavisio od atletskih sposobnosti, onda je mogao da zadrži efektivnost i kasnije u godinu. Ljudi misle da su osnove, ne znam, Kimura, omoplata, triangle... Kimura i omoplata su bukvalno... Jel snima to tada? Jel ide vreme? Da, ali... A da vidi se i Dušan, čekaj, nemoj, stani na divan. A tu je Paddington, ali se vidi i Dušan, čekaj, mislim... Da, čekaj, ja da
mislim da se vidi i Dušan. Ne vidiš. Ja tebe ja vidim. Nema veze. Vidim te, valjda se i Dušan vidi, jebe. Ne. Eto. Da, i ovaj, u suštini, ono što je bit, mislim, super je što je ovo za Patreon content, možemo da se opustimo da. I da upalimo vređalicu za sve i svašta. Jako mi je rašao... Čak, stani, hoćemo ići na Patreon, bolje na YouTube. Pa, kako god odlati, kako god odlati. Ajde prozivit tu, pa ćemo poznati. Pa ćemo, da. Uglavnom, drago mi je jako što si potegao temu osnove i defanzivna odgovornost, zato što ja se sećam, to je bila, jako mi je čudo što ja sam mogu da se nadovezujem sa kao, ja sam dugo u sportu, nisam više klirac, pa kao no, mogu da se osvrnem na neke ono pređašnje periode. 2015. 14. su ti počeli EBI-evi da dominiraju ono, scenom u grapplingu što se tiče popularnosti, Gary Thon ti se proslavio ono, na EBI-u, i to je bio taj submission only format. Svi su se jako ložili na to u početku. To je prava džiu-džica, samo završnica, bodovi su glupi, imaš jako puno ljudi koji su bili u fazonu, neću više nikad takmičiti s bodovima, da mi neko prođe gari da se šteka, to nije prava džiu-džica, ja nisam tapkao. Ja se sećam, sedeli smo u muzeju gore, Miloš Obradović i ja, ja sam mu rekao šta misliš o EBI, i on kaže govno. Da. Ja počeo da se smijem, rekao, što, kaže on, šta što, brate, ja ti uđem u mount 46 puta, i onda ti oni daju leđa na kraju i ti me dobiš, pa kakva je to glupost. Izađi iz mounta, jer. Ja sad razmišljam, ali brate, da, jer na kraju se ispostavilo, ako gledaš EBI 4-5, kad su ljudi počeli da kontaju pravila submission only-a, šta si viđao? Dobro. Viđao si sjajne grapplere, koji rade s nekim nepoznatim likom koji je više manje kanta. I on dođe, uradi ovo, pusti ga u mount, joj brate, znaš i sam koliko je teško raditi s nekim ko samo ne radi ništa i stiska se. A vidi da se mi razumemo, 5 minuta može stiska svako. Da. Na tom nivou, kad je neko spremniji, malo jači, i 10 manji. I 10 minuta može da se stiska. I šta se onda na kraju desi? Da ti imaš čoveka koji nije radio džiu-džicu uopšte. I onda ti oni kažu kao, ali to je prava džiu-džica, nema završnice. Ne, prava džiu-džica je formirana u kontekstu vale tuda, gdje ako ti neko uđe u mount, udarate laktom u usta. I bodovi simulišu opasnost. Da. Ti si ovdje u velikom problemu. Tako je, zato si dobio veliki broj bodova, jer tu teško doći i štetu primaš veliku. Bodovi na takmičenju mogu da simuliraju hitnost. Tako je. Vidiš, neko ti uđe u mount, na takmičenju krene mnogo veća histerija zbog bodova, a realno bi krenula histerija zbog udaraca. Zato je meni submission only, gdje ti ne smeš da udaraš, a nema bodova, zapravo mi se najdalje sklanja od izvorne džiu-džice. Ti tu počneš da igraš kao neku igricu, hvatanja, što ti kažeš završnica, kimura, omoplate i to. A znaš ako u šahu... Mora da postoji vid totalne dominacije, mislim tako je, totalne, tako razumiješ? Taktičke. I tog pritiska... Mora sudija da postoji, ja bih, znaš, ne znam ili ima tamo sudije, razumiješ? To je sudija i onda, znaš, ja bih ti se vodio celo, lako se utvrdi ko je vodio. Mislim da se ne lažemo. Vidimo mi svi ko je bio bolji. Da. Ne mora da bude završnice, da ja znam. Znaš, ako ti i ja radimo i ti mene ne završiš, ali je tvoj crossface meni u ustima 5 minuta, bije se bolji. Hajde sad da znaš, da ja sam tu kao, ja sam bio defanzivan, ne, nisi bio defanzivan, lik te ono izgnječio i mislim, to je okej. I to mi je okej format za nekad kad hoćeš malo da se posprdaš i da... Na primjer, submission only mi je top format kad je ono 5-5. Da, to je zajebancija, druženje, mislim. Tako je, da. Imaš lepote i timskog sporta i... Sad ćete napolje, obojica niste, razumeš, ispali ste jer niste... Ali tu je pritisak jer ako ga ne završiš, ispadaš. Opet ima neka vrsta pritisak. A ne, ako je jebiga, kao izgubio sam, nije me završio. Ili još bolje, nerešeno je. Tako je, da. Šlik mi je jahao glavu 15 minuta, ali nije me završio, nerešeno je. Proste, nije nerešeno. Nije. Znaš i ti, i taj lik, i publika, i svi da te neko izdominirao. Jer to su te faze, razumeš, i bodovi to dobro oslikavaju. Imaš u šahu, ono daš da pričaju early game, mid game i late game. Da. Isto kao u nas. Jako je to dobra analogija, zato što ti šah ne možeš da učiš na pamet jer ima doslovno beskonačna kombinacija, ali šta možeš da učiš na pamet? Endgame. Znaš da imaš ono vežbe kao, ne znam, imaš topa ovde, lovca ovde. Vim priča o tome stalo. Da, i, e da, ja sam ovo čuo od Ryan Halla. A Vim priča. Ali Vim priča o tome, ima čak i onaj King's Gambit, on voli te analogije sa šahom. Ali što kaže Ryan, znaš ti endgame, u džiu-džici bi to na primer bilo, držiš mu leđa. Ti tu možeš da driluješ na pamet sekvence gde cross grip, zarobim u ruku, ispod brade i to, jer si ti već toliko
dominantan sa različitim faktorima koje imaš, da ti, on ima jako mali broj stvari koje može da uradi i ti možeš da ih faneluješ u predvidiv ishod. Ali, naprimjer, kao u šahu, kad ti daju, ne znam, imaš lovca ovde, topa ovde, kraljicu ovde, on ima kralja i topa, matiraj ga za 5 koraka. Ima određen broj stvari koje može da se desi, tako je. A kad ti imaš sve figure i on sve figure, ne postoji način da ti naučiš na pamet sve što može da se desi, nego moraš da igraš. Sve je bilo, a ne treba to nije, samo si se odgovorio, ne treba. I to je to u suštini, mislim, baš zbog toga bodovi nagrađuju onda što kažu tu igru. Tako je. Da ti dođeš u poziciju gde onda možeš da matiraš, no. Ali moraš da nagradiš čovjeka. Da, zato su ADCC pravila da ovo. ADCC je meni najbliže moguće, po meni lično, savršenim pravilima koje postoje. Imaš sabolni deo gde možeš da rizikuješ, da se sprdaš. Tako je, ali jebi ga vreme. Ide je vreme da se ozbiljiš. Tako je, ako nisi uspio da ga završiš u to pola vremena, aj sad lepo. Da. I radiš pozicijalno. I meni, znači, ima svega pomalo i u ADCC pravilima... I rušenja taj kornjača i ustavljena. Da, a na kraju, ako opet ništa niste uradili, zlatni bod, moraš da znaš da reveš. Tako je. Sve je ukombinovo, znači, ako to mogu da postoje dobra pravila za džiu-džicu, da. Meni je ADCC top. To je to. To je dobro. Da. A kaži mi, što se tiče tvojeg nekog mišljenja za rvanje za MMA, ti ćeš mnogo bolje odgovoriti na ovo nego ja. Dobro. Šta misliš da je u rvanju različito? Pričali smo o džiu-džici. Dobro. Zašto misliš, evo, primjer, imaš toliko dobrih koliđet rvača u UFC-u američkih, dobro. A jako mali broj se zapravo fantastično snađe u MMA. Zašto? Pa gledaj sad ovo, ajde, pričat ćemo samo o kategoriji koja se odluči da ipak ode samo na MMA. Sada, mm-hmm. primjer, evo ti ga Gaethje. Mm-hmm. Gde ja govorim valjda? Ja mislim da on nije double leg shootov u MMA karijeri nijednom. Pa ne mogu da se ti kaži. U UFC-u sigurno nije. Fantastičan rvač, razumeš? Da, da. Na papiru u srednjoj školi. Da. Razumeš? Da. Ovaj, i sad, gledaj sad, postoji isto kao i kimono, tako i rvanje. Postoji tona, ne malo, nego tona stvari koje neupotrebljivo, znači uzmeš ovako i gledaš sa stola i neupotrebljivo je. Pričamo o periodu privikavanja. E sada, ja navodim primjer. Kod nas, grčko-rimski je dosta dobar u državi, ali mi je solid, ovaj čudbo je solidni, slobodni, je, ne postoji. Znači, slobodni nije solidan. Slobodni je solidan, znači slobodni ne postoji. E sada, i onda, ne bih ga, ja sam imao dosta prijatelja, Rade Petkovića, mm-hmm. jedan od njih je bio, ono, svi znaju ko je, da sam imao priliku, je bio opet, družio sam se sa rvačima visokog kalibra, mm-hmm. i džudistima visokog kalibra. Mm-hmm. I onda je to ono, sam bio otvoren kao klinac, samo sam pitao kako ovo, kako ono, je bio ga, nikad mi niko nije uskraćivao, ono, iz neki savjet ili ono, smernicu, i mogu da kažem da ono, dosta sam dobro potkovan tu, jer je bio ga, ono, kao knjiga, pa referenca, mm-hmm. razumeš, onda ja stani, meni je rekao taj, da. Naučio me taj, da. Razumeš ono koji ima je bilo neko poznice. I onda uporediš različita mišljenja da vidiš šta je tu, da. Tako je, a i opet ja sam trenirao recimo ono isto sa dosta džudista i rovača koji su uporedo trenirali i džiu-džicu i MMA. Mm-hmm. I onda to je bilo stvorio su neki blend, neki miks svih tih stvari. E sad, kad govorimo o rvanju, ti, prva stvar, stav je drugačiji. Znači, postura tela, jedan naspram drugi je drugačija. Tu je glavna razlika. Mm-hmm. Ja ne mogu, mislim, ja ovo stalno pričam i drago mi je što ljudi koji ja treniram ovo shvataju i koji srađuju sa nama ovo shvataju, ali ja ne mogu tebi da objasnim. Ja kada vidim da neko dođe u MMA salu, ajde džiu-džicu bi oprostio to, ali u MMA salu, ja kad vidim da neko nekome pokazuje double leg s kolena, meni nije dobro. Znači, ja kad vidim da uči single leg i double leg s kolena, meni se povraća. No. Ali, znači, ja sad, nije ovo neko kao moje mišljenje, nego ovo su, znači, gledaj sad ovo, nemoj, zgrozio sam se, nemoj, ja tako kad neku grozotu, nije mi ono, baš, ako nije mi... A ti znaš, na konto ovoga što je sad rekao, ja re-sharujem često kad ti pričaš o tome, znaš ti koliko je meni ljudi pisalo kao, a što Nemanja ne voli? Rušenje skola. Znači, koliko ljudi zainteresovano da čuje zašto ne voliš rušenje skola. Ja mrzim rušenje skola. Ja iskonski mrzim rušenje skola.
gledaj sad ovo. Sad će dođe neki majmun i da kaže, a kako Habib, kako ovo, kako ono. E tu odmah... Znamo i ko će da napiše to. Razumeš? Da, ali gledaj sad ovo. Da, ali gledaj sad, sad pravimo paralelu. I sad pričamo o trenerskom radu. Da. Ti kada učiš osobu, osobu deliš samo na dve kategorije. Da. Prva je osoba koja je imala iskustvo u hatačkim sportima, da, pogotovo u neravačke prirode. I koja nije. I koja nije. Da. I sad navodim ti primjer. Ja lakše, svrsishodnije i bolje naučiti osobu koja nije imala iskustva visoki double, visoki single. Iz x razloga. Prva stvar, lakše i brže se uči. I manje konsekvencije. Manje, tako je. Manje, imaš loših. Da, manje loših. Nego, period sam taj ili proces double ega. Nisko, pogotovo jako dugačak i jako se dugo uči. I on se radi isključivo zbog posture čoveka koji je nagrao tako napravo. To je tako. Gledaj sad to. Nije isto kad ti ulaziš ispravom čoveku i čoveku koji stoji ovako. To je nebo i zemlja. Da, da, znači, da. Baš, to gleda nema niko neće stojiti ovako. To je, znači, jer će da biti kolam ovako. Da, znači, ovo smejaćemo se ljudi. A drugo je, zato moraju nisko da se spuste ispod težišta. To je prva stvar. Ja razumem, kada ti sad, evo ti primjer, jedan, sad, pričamo, opet vraćamo se na učenje različite dve kategorije ljudi. Sad, da, Mike Tyson, ili uzmano nekog udarača, ono, visokog kalibra. Ti bi mogao onda ubije 90% ljudi da mu vežeš ruke iza leđa. Da. Da, razumeš? Da. Da. Da vežeš ruku, ako onda radi jednom, da. Ja bi mogao onda prebije nekog... Čak i sad kad je Jed, ja mislim da bi to, da, i dalje valio. Jel može Mike Tyson da prebije čoveka koji ima, ono, kretanje, ovaj, da mu je slobodno moguće okretanje, recimo njemu da vežemo liscem noge. Da, da, naravno da može, zato što ima razvijen tajming, osjećaj. I on, alate njegove, koje koristi pri tome, njegov osjećaj je na tolikom maksimumu i na tolikom visokom da mu to i ne treba. Jel me razumeš? Da, ali onda... Ja sam čak ubeđen da on može da boksuje se ljudima veznih očiju. Jel me razumeš? Da, jer osjeti, da, i distanca i gde, da. Da, to se osjeti. To je, da, pa njel bi ti mogo da... Grapploš sa vezanim očima, naravno da bi... Naravno da bi tu, da, naravno da bi. Čak kad bi se navikao, mislim da bi ti posle nekog vremena bilo isto. Da. Jer ti zapravo ni ne grapploš očima, ti znaš gde si taktilno, u smislu gde se on nalazi... Kad je razlika u skillu, da, velika, to, naravno, nebitno, da, to je nebitno, tako razumeš? Je. Brate, koliko puta si sparingovo, kada dam sparinge s handicapom, radi dušenje jiu-jitsu bez ruku, ti si uspelo da udaviš nekog nogama, jer da, naravno da daje uspje, jer uspeš da dominiraš prosim čoveka da radi džiu-džitsu bez ruku. Ne trebaju mi sve alatke da bi dobio nekog ko nije... Da, u tome je razlika u veštini. Razumeš šta hoću da ja moram sve resurse da angažujem kad je neko mog skila ili bolji. A taj deo ljudi ne shvataju, da, razumeš. I to je, zapravo da, jako je dobro to što si rekao, zato što ljudi nekako se uvek vezuju da uzimaju... A ovo je zapravo meni epitom gluposti i... A kako ovaj? Da, ali ti meni... Ja, on može da ruši kako hoće, da, on je naučen od malih nogu jer je došao iz druge borilačke veštine i ima razvijen za osjećaj za tajnik, za istanje. I može raditi što hoće. On može da ulazi double leg s leđa, da se okrene leđa protivnika koji da uđe double leg, da trči nazad i dalje će da se ruši. Da, ideo... da, ali jel kapiraš koliko je to epitom gluposti da uzmeš ti i pričaš sad o nekim uopštenim postulatima kao što je rušenja koja ne idu na kolena su lakša, manje negativnih konsekvencije i to sve ostalo. I neko dođe i na tvoj primer o uopšte univerzalijama, odnosno postulatima uopštenog karaktera, dođe i izabere jednu osobu koja je takav outlier. Da. I kao, kako on može? Brate, upravo si dao lika koji radi tako kako niko drugi ne može. Da, jel, da li bi prosječan boks trener uzeo početnika i učio ga da radi kao Mike Tyson s onim otklonima, da, i to? Da. To može on samo. Da. I verovatno... Razvio stil vremena. Niko drugi na planeti Zemlji taj stil nije radio ko on. Taj peekaboo stil je Mike Tyson, bukvalno on je patentirao taj stil. Ima mase koja radi tako, niko nije bio ni blizu uspešan. No. Razumeš ko on. I sad ti uzmeš čovjeka koji je jedan u nikad i kao, pa ja ću da radim tako, brate, ne može. Aj nauči kako se radi pravilno, u smislu generalno, pa ti posle, ako si neki vanserijski talent, ne boj se, isplivat će to iz tebe svakako. Ali ja te neću učiti kako da roveš ko Habib, jer niko ne zna da rove ko Habib, ko Islam i taj kamp. Jer kad pogledaš... Jer ti, gledaj sad, izvini što te prekidam, ti sad ako pogledaš rvanje Demijana Maja, on je rvač. Uopšte, da.
a on ruši sve ljude. Njega su provalili možda zadnjih par mečeva. I samo ljudi koji su mnogo fizički impozantniji od njega. Tako je. I rvači. I Demian Maia uspio da ruši ono, i on je svoj tempo nametao ono 10 godina UFC-u. On je Ristoria i ovog Gunnara Nelsona ubio, a to su, brate, ozbiljni i rvači. Da, on je jiu-jitsu borac i ti kada gledaš, Demian Maia radi toliko stvari loše. Tipa, postura mu je loša, razumiješ, radi krivu ono, kičnu. Ono džicarski što radim i ja, a ti dobijaš kancer od toga, je lupom imaš single, uvatiš underhook i baciš se da bi on pao. I šta se desi kad neko dobro rve, ti završiš dole, on završi gore. Tako je. A hoću da ti kažem, i sad, ako biramo, nije sad proces, i sad gledaj sad ovo, ti si, sad jer ga nauka je takva, ti si imao period neki, ne ti, primjer, i postao si dobar, je li tako? Nije više poenta, postaćeš dobar vremeno. Ajde ti da mi taj period ubrzamo, to jest, odnosno da ga skratimo, da ti dođeš do ove tačke što ranije. Šta možemo da pokazujemo, odnosno ne pokazujemo? Izolovali smo to što se najlakše, najbrže nauči, dakle, a da ne opada efektivnost. To je, to je poenta, da ti sad radiš nešto i da radiš milion tehnika i da ti shvatiš posle određenog vremena, je meni odgovor ovo je sranje. Razumeš, mislim, postoji proces kako se to radi, postoje opšta neka pravila. Gledaj sad ovo, opet hoću da se vratim na najbitniji deo i zašto ja ovo mrzim. Ja tako, kad ulaziš nisko, znači ja mislim video si sam, koje su loše stvari toga, izloženost giljotini je prevelika. Ako ne primu dobru giljotinu, morat ćeš da bežiš iz duboke giljotine 9 od 10 puta. Tako je, to je prva stvar. Ja sad onda da bi nekog učio niski double leg, niski single, ja moram da ga učim od giljotine. Tako je. Mislim, naučit će on to vremenom, ali neću kroz taj način. Da. Razumeš? Onda, druga stvar, tvoji kukovi su ispod kukova protivnika. Sila zemljine teže radi na strani ovog. I nema logike nikakve da se sam teki mura. I ti opet da bi ga srušio, ti mora da izravnaš kukove i da kreneš da radiš odavde. Znači ti imaš višak, možda dva ili tri viška pokreta između koja su ono koji nemaju... A ti se porediš u tom skillu sa čovjekom koji je to radio sve od 7. godine. Da. A ti si počeo juče. Da. Ti samo misliš da ti da stigneš. Ti još kad si ovde, ti još moraš da učiš 5 vještina šta da radiš kad se sadiš ovde. Da bi to uspelo jednom. Tako je. Ajde ti ne dođeš uopšte tu. Da. A i mislim, taj sam proces, ja ne želim da ti, kao lupam neko ko trenira kod mene, imaš isti proces otkrovljenja kao ja. Jer to znači da sam ja debil. Ja moj posao je da tebi to skratim, da to što sam ja 10 godina kopčao, da tebi treba možda 3 meseca. I da ti izuloš i kažeš, aha, meni je trener rekao ovo je loše, radim samo ovo dobro. A ti, ako što smo malo pre rekli, ako si neki van serijski rvački talent, ti ćeš kontati, ti kažeš i da okreneš leđe i da šutuješ double leg sa kraja sale, ti ćeš ga srušiti. Ali to je dolazi kasnije tek, uz komfor, uz samopouzdanje, dakle ti šutuješ da nećeš završiti sa nosom na patosu i likom koji ti je sprolovo. Giljotina, kimura je isto tu. Te kimura je kontra jako dobro na nosinu. Znači imamo giljotinu, imamo kimuru, imamo kukove ispod kukova, odnosno iznad, zavisno. Razni darsevi, anakonde, svi zapravo front head od napadi. Sve to što u stojećem stavu nema. I najgora stvar možda u celoj priči je ta što čovek kad ti odbrani rušenje, vi nastavljate borbu u parteru. Da. I možda ti napada korijaču, opet dars, giljotina, anakonde i ostalo sranje, možda dođi iza leđa. A ovako, ako ste kukovi na istoj liniji, on odbrani ovde, vi se vraćate u stojeći stav. Imaš priliku da pokušaš ponovo na pametni način. I ajde opet još jedna bitna stvar, cijeli te priđi energetski je efikasnije, pa možda 20 puta. Da, a ja bi se složio da i Nemanja, inače sad mi se nadovezujemo na ovo što znamo o čemu pričamo, jer pričamo o ovome skoro svaki dan, ali kratak uvod, Nemanja priča o tome, ima i na klipovima što smo kačili, kako je ljudsko telo kao merdevine i ti se uz njega penješ. Sad sam tijela ti postavim pitanje, da li bi se složio da kod visokih ulaza, ajde uzmemo low single kao primer, pokazivo si ovo bukvalno godinu dana, pred onaj ADCC si uveo to. Low single, ako osjetiš da te on zabetonirao, pardon, ne low single, high single, ako osjetiš da te on zabetonirao, ti možeš da se popneš na underhook i na body lock, što ne možeš ako kreneš od jako nisko. Jer ne možeš ti njemu da uvatiš body lock iz donje kornjače, a ovde ti je bukvalno, razlika ti je ovo možeš jako brzo da uradiš. Da. I onda imaš, on ti je odbranio rušenje, a ti imaš 2 underhooka i možda si ga nabio na žicu, to je super. Da. Ti trenutno dobijaš rundu. A i druga stvar, opet pričamo o toj integraciji, sad lupam, jako ti uhvatim visoki single double. Ja lako kad osetim, to mora da se uči opet vremenom, kad gubim poziciju, ja lako mogu da se nadovežem na udaranje posle, jel me razumeš, i ponovo posle da uđem ili da nastavim da udaram. Pogledajte meč Shogun Henderson. Znači, krenuje single,
krenuo je body lock i Shogun je stavio ruke, raskidao je body lock. Da. I ovaj kako je stavio ruke, pam, knockout, jer je branio body lock. Jako puno teških udaraca se desi u razdvajanju iz klinča. Tako je, u toj međuzoni. Da. Jebote, tako je nokautirao Cormier, Stipe Miočiće prvi put. Da, nisam. Rip Amelo, Underhook, razdvojili se kratak krošaj, ugasio ga. Da, jer je on i dalje koncentrisan na odbranu, da, ovde. Kako nije razmišljao u udarcu, da. Tako je, kako ćeš ti da braniš rušenja na to jest rušenja, braniš udarce, to jest izvodiš udarce kad su ti oba kolena na podu. Znači, to je... E, i mi se vratimo na to da u 2024. godini, da. Nakon svega ovoga što si ti sad rekao, ljudi šutaju medicinku na lika koji sprovode na medicinku. Da. Ja gledam ono i u fazonu sam, ali toliko je vremena prošlo. Da, baš naš ono, nauka je to možda izgledalo super i možda... To ima nekog smisla, ne, ali umeđu vremenu smo... Provalio sam zašto to ljudi rade, mislim provalio. Treneri hoće da se osjećaju posebno i onda daš ono, moj metod da radi, vidite ovo kako ovo je specijalno, kako ovo je ekstravagantno, ovo mora da radi. Jer ljudi neće da rade dosadne stvari. Ali, neće raditi dosadne stvari, neće milion situacijalnih, neće ono... Ali meni je dosadno da mi neko šuta medicinku da sprolujem, a situacijalni mi je prezabavno. Da, ja ne znam kako ljudima to nije zabavno. Da, pre neki dan Jokse ja smo radili 3 runde po 20 minuta situacijalno. 3 runde po 20 minuta, svako se oče kući. Razumeš? I onda kao, kako izađe iz korenča tako lako, brate, zato što ima 1500 sati da, samo tu. Ali i onda smo slušali sad ovo, ja kažem, Nikola, ne možeš ti napredak toliko da vidiš sa mnom, jer ti ja treniramo svaki dan zajedno. Osjetiš s nekim drugim dobro. Ja ga namjerno zovem da ode sa mnom u Hrvatsku sve kad smo da. Ja dam isti sparing ko što smo radili kod nas. Da, ono što si dao i u BG-u, ono, počneš na pola i da. Znači, on si još zdojio. Ono, ovi pocrkali, on sedi ovako i ja gledam, znaš, vidim da se nije zadiha. A zato što je to njemu... Da, ali taj komfor koji ti razviješ kad ti imaš 500 sati vađanja kuke iz džepa, ti on razmišlja šta će da jede. Da. Jer je on toliko ladan tu. Baš bio hladan tu. Na kontu toga i Peđa sa Fukom. Ja sam bio onako, ubeđen. Da, znao sam. Čim je krenulo to, evo ga. Sad, na što me pitanje sekunde bilo kad ćemo gledati. Jer na Fuka je sigurno mislio kad bi ubacio drugu kuku. To je to. Da. Evo. Ja sam dobar grappler. Nema šanse, ja sam znao da nema šanse. Poslednje dva meča sam završio na RNC. Evo, i ovom sam uzao leđe u prvoj rundi. I zamisli paniku. Kad mu drugi put uzimaš leđa i on drugi put završava gore i dobije rundu. Da. Ti si upozorni... Najdominantnije pozicije gde si najbliže da završiš. Ali ti njemu ne možeš ništa. Da. Kao oni, brate, u Dragon Ball Z-u, kao ti puniš pesnicu 20 minuta i baciš on ti uvati. Kao. Da. Next level. Da. Jednostavno, ti shvatiš da tvoje najjače oružje njega nije ni oznojilo što ti kažeš, on se okrenuo u tebe i dobio lagano. Pa, veruj mi da je sve to do načina treninga. Veruj mi da će sve do načina. Ja znam, i mislim, prije pričamo o tome milion puta, ti situacioni sparinzi, ali konstruisani tako da imaju smisla sprem toga što treba da se radi, su ključ. Sjeti se kako je Joksa rvo na početku. Ono je kako je... Ti sjećaš kako sam ja radio s njim kad sam ja došao u CDS. Da. Ono nebo i zemlja razlika. On meni uđe u polu gard i ja sam u fazonu okej, to mi je svip već. Da, sad ću da ga okej. A sad, ako dođem do dobrog underhooka u sparingu, ja sebi računam kao to mi je uspeh. Jer često se sad desi da ne mogu. Pre neki dan sam proveo 2 minuta u polu gardu, nisam mogao da se... Ono je toliko drago, mislim vidi, prošlo je puno i vremena, ja sam u CDS-u već sad 3,5 godine. Ali opet za 3,5 godine da toliko napreduješ je stvarno impresivno, jer razlika između, mislim, ja njega sad da okrenem, mi je ceo sparing. Znači, ja ceo sparing posvetim tome da dobijem svi. Znači, za dva boda ono... Da, o završnicama mi ne pričam. Ako mi upadne jednom, mada što ni neko mi upadne, ja znao sam ga završio u poslednjih godina i po dana nije jedno. Meni se dešavalo da ga završim, ali samo na situaciju sparing. Da, ako već imam leđa... Kad sam nešto na pola, ali ovako sad da krenemo slobodno sparing. I nema ma sparing, nadaj Bože. On je stvarno, na Babića neću da komentarišem. Ali hoću da ti kažem da pričam sad o tim situacijnim stvarima i usko specifičnim za naš sport i razvijenju veština unutar vještine, razumeš? Opet počeli smo s tim niskim rušenjima. Jednostavno neke stvari ne treba uopšte pokazivati sa glupom. Mi svi znamo na kojem je nivou Babić što tiče partera. Da. I sad, aj složit ćeš se da on neke stvari ne poznaje, koji ljudi smatraju, neću kažem osnovama, ovom vratu on misli da je Berimbolo takmičar već. Francisco Berimbolo. Da, on ne zna šta je, on ne zna, Babić ne zna šta je. Da, ali sad ćemo. Da, on ne zna, vratu, ne znam. Ali sad ćemo, jel? Znaš ti koliko stvari on osnovnih ne zna. Razumeš, znači to je,
To je... Ali dođe, brate, i satanizuje na sve, na situaciju. Sad će Alex smarigati ja. Da, bilo je, mi smo napravili Shark Tank za Babića, gde se Nemanja i ja menjamo na njemu. Kao da ga umorimo. Da bi se on raspao, da ga mi useravamo. I desilo se to da nas je obojicu tapkao po 6 puta, mi se raspali. Ja, 8, ne, tapkao nas je ukup do 8, tebe 4, mene 4. Mi se raspali, ne možemo dođemo do daha i on sedi. Da, kao, ništa, ovo je bilo situacija i sparing fail. A tu smo baš... Kad ćemo da radimo slobodno? Da, da, aj kao, Babiću, odjebi ga. Da, užas, užas, ali mislim, to se i dobio... No. Evo ljubavi, zalepit ćemo, znaš, to je da. Komarac. Evo ljubav komarac. A, ja znam. Ovaj, i sad... Ali poenta priče je ta nekako sposobnost i želja da nikad ne misliš da si 100% u pravu. Nemanja i ja nismo imali... Stalno preispitivanje. Ova razmišljenja nismo imali pre 4 godine. Imali smo neka druga, za neka se i dalje držimo, za neka mislim da je bilo katastrofa. Da, definitivno. Naprimer, i ja i Nemanja smo ranije mnogo više vremena posvećivali... Pa, tom delu gde se kao objašnjavaju tehnike, u smislu da... Ali što oni ne pričam. Kao, naprimjer, što sam imao juče na ovom MMA početnicima. Odradili smo sve te situacijone igrice i te sve stvari. I onda sam poslednjih 10 minuta ostavio kao Q&A sesiju. Mm. I zapravo tu se pričalo jako puno. Znači, ono 10 minuta bez prestanka. Ali sam odgovore davao spram njihovih pitanja koje su dobili jer su radili nešto. Tako. I znaš koliko su odjednom pametnija pitanja? Više, više me ne pitaju glupa pitanja, tipa radili smo polugardi kao, a brimbolo? Da. Nego, bacio sam 2 puta udarac iz sajda i on mi je svaki put uhvatio underhook, šta da radim? S tim mogu da radim, to je dobro pitanje. Da. Ili neko me je pitao, pazi, početnik, beli pojas, ne znam šta beli pojas, ne znam da mu treći trening. Dobro. Pitao me, kad sam u sajdu i hteo sam da uđem u mount, ko što si mi rekao, on stavi koleno meni na kuk. Ja ne mogu da mu uđem u mount, šta da radim? Ja rekao, upravo ste uveli kako da mu izravnavaš kukove, da mu dižeš ruku, to su sve jako dobra pitanja. Ali ta pitanja se prirodno rode ako ih staviš na mesto gde će to da se... A šta ljudi danas rade? On dođe i lupam, radi meč i onda mu se prvi put desi nešto na meču. Kao, kako ovo? Da. Razumeš, da. Desi mu se problem koji ti ne smeš da imaš pod pitanja. Meč kad se desi, moraš znaš razlog zašto si izgubio. Odmah. Možda nisi mogu da sprečiš, ali tako moraš da znaš šta ti se dešava. Tako je. Da. Znači, nemoš ti ono kao je desilo mi se ovo, da je daš kao šta je... Šta bi uradio? Šta je ovo? Da, to ne može da se dešava. Ja sam prije sa Pešutom se slažem tu 100%, gde ono jedan trenutak kad smo pili kafu rekao kao... ako trening izgleda onako... messy, grindy, da se svi onako stiskaju i to sve, znači da se dešava proces učenja. Tako je, izgleda lepršavo i lepo, to je kidono. Da, odmah ga promeniš, mora odmah da promeniš, da začiniš. Jer to znači da nema rezistencije, znači. No, ako ne tapkaš na situacijama, znači da su ili ljudi preloši, ili, ne znam, nije dobro formulisan situaciju. Ja znam kad ti staviš ono, vidio si sad kad smo bili u BG-u, staviš me s nekim dečkom koji je en lakši od mene, M lupam, on je, ne znam, plavi, ja sam brown, ali ako ga staviš meni na leđa i prođe dovoljno da se ja umorim. Izazove ti opasnost. Da, ja moram da bežim. Izazove što je razlika u skillu. I ne mogu ja tu nešto da mađijam i kao skidam u ruke, nego brate, boriš se za život da te ne završi, zašto si proizveo situaciju gde je teško neminovno s kim radiš. Da, tako da... Da, i vjerovatno za 4 godine ćemo i misliti da su gomilu ovih stvari bile glupe, jer ćemo skontati nešto peto, ali da, mislim, jako depresivno kad ne napreduš. Sviđa mi se u kompetenciju. Pravcu ide, da. I mislim da ima jako puno dobrih materijala, čitam, pred kraj sam sa Rob Graham, što si mi ti dao. Learning How to Move, uzet ću mu i onu sledeću knjigu, ono je top. Ja sam sad počeo ove MMA početnike da dizajniram po tome. Mladen Jovanović, moj prijatelj, ga poznaje lično. Ja sam sad preko Mladena, sam krenuo, razumiješ mene. Mladen, čitaj ovo, prati ovo, postavi pitanje, ovo, ono. Ali to je, mislim, ljudi... Jer znaš kako sam ja počeo, to ja sam njega zvao Mladena jednog dana i rekao sam, ja imam problem s joksom. Kaže on kakav i kaže od meni, to je davno bilo, davno je to bilo. Kažu, radi to je trening. Ja sam rekao, dobro, kaže, ako ti interesuje to, uzmi da čitaš to. I ja kažem, dobro. I onda sam ja odvojio sebi neko vreme, mi smo radili, njemu se to jako popravilo i onda sam ja počeo s tim, vamo tamo i vidio. Pa da, ali... Tako sam bio upoznat sa svim tim. Ali, vidiš koliko je to neraskidiva veza između nauke i sporta, nego ljudi misle zato što MMA je borba, jako puno ljudi živi i sad, da ne misli ljudi da pljuje samo naše prostore, nego, mislim,
tako većina i Brazilaca trenira i zapadna Evropa. Pa duše, evo bili ste u Švajcarskoj, kako Craig Jones, šta je bilo, kako ste radili? Da. S kim si imao problem? Ti da, si imao problem samo s Craig Jonesom, razumeš? Da. Ljudi uvek misle da sunce tuđeg neba uvek bolje sija. Da, razumeš? To nije... Šta je Gordon rekao? Gordon rekao, istočna Evropa kad provali tehniku, to je... Najebali ste svi, da. To je Gordon, pa si Gordon. Gordon, da. Jer nekako ljudi su navikli na što MMA, guma za zube, stiskanje, ono... Nije to baš. Hemija na badanje i to je ključ. Ali mislim, to je nauka i svaki sport ima i svoju filozofiju sporta, kako je trebao da se trenira i mislim, pogotovo danas kad je nauka toliko napredovala sporta, mora MMA da isprati to. I ono što je dobro u ovom delu ono, kolača je to što toliko malo ljudi zapravo pristupa tome s neke naučne perspektive, da je bolesno lako dominirati lokalni region, samo ako si zainteresovan, ako puno gledaš i puno učiš. Znači svaki klub koji u poslednje vreme počeo da gleda Danahera instrukcionale i da trenira malo po tome, počeo da ima jako puno uspeha u... I dobro što ljudi stiču sve, to je jeste, dobro. Jer monopol nikad nije dobra stvar, i zdrava konkurencija je uvek dobra. To je dobro, to je ne, i New Wave i B Team će biti bolji zato što se preziru međusobno i konkurišu. Tako je. Konkurencija je velika. Sad ako rade lupam Bodoni i Craig, ovaj ADCC, to će da bude prštanje finala, jer on svako hoće da dokaže da je njegov sistem bolji. A jesi da bif neki Moha Zim i Craig Jones? A da, zato što Craig ga pljuje za pare. A za to? Ne znam, nisam ispratio, jer Craig dosta kuva dugo već da pljuje ADCC, što jako slabo plaća. Sad Gordon je logično stao na ovu stranu, jer kao u fazonu ADCC ti je prestiž, ti zbog toga možeš da sagradiš ime, a nikad on nije plaćao puno monetarno, kao da sad osvojiš ADCC pa dobiješ za medalju pare, a Craig je u fazonu, to je glupo, to je olimpijada sporta, prodaju jako puno karti, treba da plaćaju više, i sad ja mislim da se oko toga kače. Tako da, mislim, svakako, ne možete brinuti, bit će ovog kontenta još. Mislim da je sat vremena prošlo. Mislim da je brzo, da. Ali ovo liči na meni tebe. Da, jako... ovo možda traje 5 sati, sigurno. Da, bio ja, brati. Znaš koliko stvari nismo pokrili, ali gledat ćemo... Da, ovo baš možda tek možda 2%. Zagrebali smo površinu, da. Ali svakako, planirali smo i za Patreon da ovakve stvari radimo. Ovo je sad bila otvorena diskusija, mislili smo i da analiziramo mečeve i stvari. Na nedeljnom, dvonedeljnom nivou, znam da... Jako puno komentara, ljudi kukaju, hoće Nemanju malo da čuje i vide. Ne, samo ovako. Samo ovako, da. Ja sam jedina osoba koja te izvuče iz... Da, ti Pešut je ono joksa, ono, mislim da... Svakako, mislim da su ovo konstruktivne diskusije, mislim da ljudi mogu jako puno da nauče odavde. Ja mrzim demagogiju. Da. Mrzim demagogiju. I kvazi-intelektualizam, da. I kvazi-intelektualizam, ja to mrzim. I sad ti kad ovo isečeš i kada gledaš, i ti možeš da... izuzmeš rečenice koje smo govorili i da ih preneseš u salu i da počneš tako da treniraš, imaš benefit. Da, a ne ono, nisi gledao žabe, sad ti... Trenira jako kao, znaš, kao veruj u sebe, pojedi bader, razumeš, i tako demagogijom, mrzim to, mrzim. Trenira jako i veruj u sebe, kao, veruj u sebe i kao, i odjednom, znaš, Kimura, hoćeš izvući ili nećeš izvući, ili ćeš izaći, nećeš izaći, veruj u sebe! Znači izlaziš sigurno. Radi ono tvoje. Da, ono tvoje. Kao. Znaš ti koja je meni najomrženija rečenica ikada? Sve će to doći na svoje. Kako ti to može da garantuješ? Neće doći sve na svoje. Neće. Mnogo je verovatnije da neće. Da, mnogo je verovatnije da neće. Ako gledamo sa fizički, šanse da će se sve magično posložiti, neće. Baš je mizno. Da, moraš aktivno da radiš na tome da se posloži. I možda i onda neće. Da. Ali samo od sebe jako te nešto. Znaš da ti je to? Ako staviš slušalice u džep, one ne Bluetooth, nego stare, one s gajtama, i držiš ih u džepu 3 dana, je li veća šansa da će izaći savršene ili u 46 čvorova? E, to ti je dobar primjer i za sve će doći na svoje. Neće. Izaći će u 56 čvorova i neće raditi levo slučajica. Da. Verovatno, da. Sve će to doći na svoje. Kad izgubiš pa kad izađe trener, sve će to doći. Ko zna zašto je to dobro? Da, nije dobro. Da. Ništa, ajde prekinem ja ovo i da sad vremena, pa da mi ovo okačimo. Ajde.